Nema problema. Nije znala ona samo za troje. Kaže, kupovala ne može ona za više veliki prostor. Ali smo ovaj... Ma sveću sad ima. Ovo je namerno, namerno. Ali oni kad namerno, onda će vidjeti šta. Hoćemo stavimo zajedno. Šta je maso, smiri se masom. Šta ti nije dobro? Jesi rekla da ti nije Mina dala da kupiš? Ne, ona kaže, što si rekla? Jel ti rekla da ti Mina nije dala da kupiš? Nije htjela da uzme spiskove, ni ništa. Jesi rekla, maco, kako si mogla da kupiš Miljkoviće? Nema ništa protiv njega. Nisam nikad bila tamo. Ovde se samo isključivo krivi onaj ko ti kupuje hranu. Nama Mina nije kupila pola. Donosi žena 10 kesa. 10 kesa donosi i meni daje 10 jaja i 100 grama kafe. Pa to s njom raspravaš, šta Mina ima s ti? Ali ja sam ništa... Pa nije ni nama donela ništa. Rekla mi da nije dala Mina. Pa što lažeš, Maso? Čula 5 ljudi. Ma kako može tebi Mina da ne daje? Moj da se praviš luda, pravi se žrca Zorice, moj da je glubiš i ti sad ovde. Da li da znaš šta Maca radi? Maco, a što je bilo sviđa? U prodavnicu ulazi 3 osobe. Ukrala pare, bre, čoveče. To je Maca, bre, namjerno vam nije kupila. S njom raspravi. Nije istina, namjerno podeću sve što sam kupila sa Zoricom, nije problem. Kako si Miljkoviću kupila sve? Kako si sve Miljkoviću kupila? Kako si kupila sve? Maco, šta sam sebi kupila? To nije u redu. Nije kupila sve, nego tu smo odvajali, sve smo po pola davali. Naručio sam 4 hleba, dobio sam 2. Ako nije kupila sebi, ako nije kupila sebi, znači nije namjerno. Nema polako, znači nikom ništa neće jesti, kunem ti se. Ako nije kupila sebi, nije namjerno. Zato što namjerno mene ko nagazi, da će najebati. Ako nije kupila da mi pravi budalo. Ne, ako nije kupila sebi, nije namjerno. Nisam gladna, Mićo, nisam žedna. 7 dana moram staviti nešto u usta. Ja ne mogu da živim od 100 grama kafe, a to je meni namjerno urađeno. Da li ona ili Mina i ekipa... Ne, ja kažem ako nije kupila sebi, znači... Ako nije kupila... Sad ću ja sve o vama da pričam. Ime... Šta ste radili, s kim radite? Zoveš? Znači ja kažem generalno, ako nije kupila... I meni su sve uvijek kupovali, ja nisam... A onaj gej, što glumi... Kad izađe... Uhvati ovako, jeste gej. Rekla sam ti to, šta? Maču, šta si kupila sad, Maču? Zumeš? Sad čekam malo da dođem. I ona se dere na mene, ona mu je ovde paravan, razumeš? I on mene hvata od... Ja mu sad potpisujem životom. Onog geja, onog njenog navodno zeta na baterije. On mene hvata pozadi kao ovako. I onaj sloba kao, šta ćeš ti... Jebu svi u dupe, šta je tebi bre? Oni misle, ja ne znam ništa. I naši mene da prcaju na mene, jel? E bre... Dobro, daću ti pare, daću ti pare, daj mi daću ti pare, daj mi daću ti pare, evo, daj mi daću ti, daj mi daću ti, tu su mi pare, daj mi daću ti, daj mi daću ti pare, što imam, daj mi, neće mi dati pare, daj mi daću ti pare, nema pare, daj mi daću ti pare, ništa mi nije kupila za kafu za sebe, a moje 2000 mi nije, vratit ću ti, nemoj Marijana da si tako, daću ti pare koje imam, ali nemam one pare iz kese, daću ti pare, evo. Sakrila je pare, bre! Nisam uzela pare za sebe, ne lažim. Nemam više od 400 dinara, evo ti. Evo ti, nema više od 400 dinara. Gde su ti pare? Uzeli su mi Marijana, kunem ti se Bogom, bre! Uzijeli su mi tamo od stola, ne napadaj me bez razloga. Niko pare nije video. Evo ti 400 dinara, nema miši. Možda je stvarno priča istinu. Možda priča istinu, nema da lupaš. Svi me napadaj, Mike, ne znam šta da radim. Čekajte, di su ti pare? Di su ti pare? Maco, šta si kupila? Šta si je prepala? Ne smije ti niko ništa sedu ovdje, sje tu. Sje tu polako. Stante malo, Vukovi, stante malo. Stante malo, Hijene. Stante malo. Možda je stvarno pokradena. Stavila sam tamo na 100 pare i dala sam Viktori, neko je njoj uzela. Polako, polako. Pitan te, kome nisi kupila ništa? Polako, smiri se, šta je problem? Smiri se.
Polako. Ako nisi s tim, možda nisi. Sačekaj samo da popijem kafu polako, pa ću sve da ispričam. Nisi se snašla u kupovini, to je Marijana, u redu. Marijana, evo ti nemam, punem ti se bogom da ti ništa... Onaj balvan od biseksualca meni kaže ti provociraš. Ja provociram, a ja ne, po meni ništa nije doneto. I naravno, kad mi ona kaže, nije mi dala mina, ja odem tamo, oni 16 kilograma klope, 20. Pa jednu paštetu nisam... Ja su četiri komada, ovih naših odmah stavi tu. Sad čak i ostavi, aj ne diraj, Goro, ne diraj, deli se, znači ostavi. Ti samo stoji tu i kad ti oni kažu. Daj jajem poslednje, ona su razbijena, daj to. Majonez. Makarone. Eno da majonez znam, jedino od makarona ostalo. Nisam pirinač kupila, znači nisam ulazila u taj deo gde su braši. Ja, mi jedne. Jedne, jedne, i vi. I mi. Mi smo jedne. Dva. Ima? Aha, kiša nema. Kurca toga. Pa nema, mi idemo. Gospođa već mašta nas. Viki, ajde mi pipne. Ajde mi pipne, Viki. Mi ćemo kod tebe tamo. Ne znam ko je uzeo i razumeš. Čutim, neću da se pecam. Pa polako, šta je ti braniš? Ja nisam nju napala. Pa ja kažem, nima polako. Ja pa polako, nije prva ni zadnja. Ovdje mi je nju kupo oko niko mišlja. Mičo, ja nisam macu napala. Pa ne brani, ja kažem polako da vidimo samo što se dešava. Kome je šta bilo, kome nije. Gdje su pare, polako, brani, gdje... Šta bre, polako? Nema polako. A šta ne radiš, da je bari štediš? Pa svi će spavati u ulju i brašu. Pa vidimo gdje su pare. Ja ću biti gora od Smilje. Da vidimo jesu me čačnuli mene kad neko direktno ja pravi budalo. Jel ja diram neko govor? A šta je maca kriva? Ja sam ja rekao ja da je maca. Ja tako ja njima govori, stanite polako. Ja macu nisam kriva. Ja, stanite polako, ja mogu samo da je nabijem na ražen. Vidimo. Koran kada budu otvorila. Sad će ne budu. Pusti je! To je to! Ona jedino tako možda... Ostavi kraj priče. Koga? Ti znaš, kaže, jesu, ja sam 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 jesu, ja Vano! Ja je čuti, Miki, pati kad joj jača! Ja! Zorica mati! Majke mi ti kaže! Izeđeš napolje! Te se, Andi! Sve da napišemo jedan spisa koliko je para što je. Vlažne, Maramice, tri pakove. Iskreno, jer mi... Ovo! Lobo, a što je za frižider, kako ćemo to? A brišo mi tvoje neće. Nismo uzeli pastu. Pa nemamo, što imamo za kubu, samo kobasu. Nismo uzeli pastu. Ne, dobro. Kobasije ne moraju frižderu. To treba skuvati što prije. I virše, da. I sir. To i možemo... A možda toplo je. U kesu pa u jezer. Meni jedan. Nemoj, neka ne lupe taj. Mora to sve u zamrzavanju. Mi smo tražili velike. Protiv 15 ljudi. Pa dobro, polako i zatajno. Biće ona gora, Smilje sve će pobacati hranu i ovo ono. Pa šta mi to ne možemo da radimo? Čolak, baš je šou bacati hranu. Pola Srbije nema leba da je. Ja se ne bojam, uopšte je. Ja jedno čekam napolj ljudi da mi zapreće. Ja i šta će se restoranom da bude. Samo je čutim, jer znam da provocije. Svi strane mi dolaze. Za nju su svi, sve ja sve sve pederi, kao je stvarno ulje. Lepo radi ovo, da ovo pa je ulje. Kukara je to. Ulje i brašno što da je. Čini imamo jogurt. Pa znam, pa dobro. Mi smo jedan jogurt i ko je još jedan? I mi, i Sloba i Luna, verovatno. Ti dobili jogurt? Ne. Tri mi imamo jogurt. Da. O, pa da. Ovo smo Miće, koliko je Miće uzelo? Dva. Miće je sve uzelo. Što tu znam sve? Znači, ako se delimo, dođe da jogurt. Ljudi, ne trebalo li to još jedan? Kisamo mleko, potkiseliću i gotovo. Jedan jogurt ćemo mi uzeti, a vi podelite. Da, evo. Sad da ne uzem ni jogurt. Daj njima jedan jogurt. Ja sam sačno sve kupila, jogurte, mleko. Izračunat ćemo svi
koliko je šta para izašlo, ja pamtim ko je šta uzeo. I lepo će evo ovde sve. I račun sve. Pa koliko god je ko uzeo, toliko će da plati. Skroz da im lomiš tamo, šutiraš jaja i to. Ja ću sve da im polomim, sve ću da im polomim. Ali sve ću da im polomim. Laže. I to laže, Maco. Maco, nemoj ni ti lagati da nisi... Ja sam pitao Maco za koga je dobila spisa da kupi hranu. Ona kaže da dobila za tebe, ti sada sa Filipom za džekstvo grupno, za sebe i za nekoga. Nije htjela da uzme spisak Mina, taj vaš spisak je bačen. Pa tako je. E, tako, znači Mace je oposobio. Alo, ne. I gurno, sam polako. Sam polako. I ona kaže, ja Filip, okej, ko me niš kupila, vrati pare. Znaš je problem. Ona kaže, pare su ukradene. E sad šta istno to ja ne znam? Kupila je sa našeg spiska. Kupila je, ali kupila je trikaša na repe, kupila je ja ti, ja sam rekao, vrati pare. Niko ne kupuje nesu. Jedno, znači, vratiš pare opravno. Pa kaže, ima bre, vrati pare. Pa ja, ona kaže, pare su, ona sve kada pare ukradene tu sa stola. Niko, onda je neko ukrao. Ona kaže, ukradene pare. Ukrao je neko pare. Dobra, ko laže. Sve vreme se smela. Ne smela sa pare. Ne, ne veru. Meni se smela. Pa vidjet ćete već. Nek vrati pare, završna priča. Dala sam ili dala sam kad. Ja znam već što napravim. U čemu je? Pa nije meni do hrane ni do para, nego prave me budalo. Vraćanje para. Zato kao one imam moćne napolju. A moj drugari je držao obezbeđenje tamo, budaletina bre. Dobro. Kako ćemo kafu? I mi smo tražili brašno. Mi nemamo ni brašno ni hleb. Kako nemate? Su uzeli to ostave? Da, uzeli smo, ali uzeli smo... Jebo ti s***. A jebi ga para, da. To su vam paravani. Tebi i Luni su paravani. Ajde. To ću da je kažem. Tere, neka. Sanja, ovo čovek, ona lezbika, išta, to su znali. Ja sam kurventina, to mi je već 300 puta rekao. Čekam da izađemo, da. Znači, ti za muškarca. Samo priznaješ, sve i dodaš. Jesam. Svaki moj odbor, koga me pita novinari, što god me pita i ustaje gori. Da, lošan čovjek, volio sam. Ovo je naš. Sad će ova da dođe, ima novu verziju da si bacila spisak. Ja moram da vidim koji je kriv. Znači, ja ću da je nalupam, pa neka me izbalj. Pa oću. Zorica, ali moguće bre da veruješ u Maci? Ne verujem. Neko me je zajebo. Pa Maci, ja mislim da bite ja. Znači... Produkcija sigurno nije. Podelit ćemo to. Pa dobro, ako je Maca... Samo da se podeli, kaži šta, kako se jede i to je. Znači, gladovanja ove neće. Jer nam ni žene nemaju hrane. Pismena, ne pismena. Izgubljena, pa ti to ne vidiš. Tata, sad je svi branite, dobro. Ni ja ne branim, nego mentol, žena mentol. Kako je branim ako kažem da je mentol? Ali vidi, vidi, vidi. Ako njih troje idu, njih tri idu, znači to je jasno definisano, meni sve dok hoće da kupi. I sve da ide smotana. Ljudski je, ljudski. Uzmeš 10 jaja i jedan tost. Pa dobro što je mentolka. Znači, ako su ove dve kupile jaja i tostove, tuda je sve prošlo. Znači, domaće je što nije to uzela. Kako su drugi kupili jaja i tost? Znači, prošlo se pored tog grafa. Pa zato što ovde vlada čopor i domino sistem. Ne vlada, ni čopor ni domino sistem. Na mufte, ne, nego... Šta ja dobijam? Ja jedem. Samo repu. A ona je gledala spiskove naše, jer kako bi kupila nes? Ništa niko. Mina isto. Kupila 500 grama kafe. O čemu pričaš? Ona je gledala spisak jer je kupila nes kafu. Mina na neće, kaže svi. Moju prema, gleda. Nije bačen moj spisak. Čim je ona uzela samog spiska nes kafu, kari, moj spisak bačen. Pa što onda ja znam da vas je namjerno zajebalo? Što napadaš Minu? Nije, nego je rekla imate brdo kusura. Ma joj, a ti kao veruješ sad Maci odjednog? Ona je zajebala. Ja ne verujem niko. Pa što bi ja verovala Mini? A što bi verovala Mini? A što bi ja verovao Maci? Pa neću da verujem niko, brate. Pa što onda bacaš hranu i lupaš? Zato što... Kurac. Pravim problem, bacam hranu. Ne može niko da mi ponižava sa 100 grama kafe i bez para. Pa ja nemam ni truna kafe. Pa ne radi se o kafi.
Pa nego čemu se radi? Radi se što nemam ništa konkretno. Pa nemam ni ja. Šta bi sam pet pašteta? Šta plaćaš? I jedna kesa. Ne treba mi. Pa kako neće plakati, bre, napada je na pravdi Boga. Ko napada? Ja sam rekao što je kupla, kupla. A odvojila je 400 zemlju džep. Maca da uđeš nešto. Šta? Zovete maca da uđeš mimo. Ovdje da vidim tvojim kesom. Šta je bilo? Ovo da je Marko, možda su... Mi su prije hiljada... Da, to je... To je još to let papir uzela. Sve jedno je, znači Paloma, sve popi, 10, pa da, 10, su nama. Nema 400 grama. Bilo je 5 po 200, ima 5 po 100. Matora, drži kafu. Ko još kafu? Sara, Sara kafu, mi jednu kafu i ko još ima jednu kafu? Aha, vi ste četiri. Da, da. I dve po sto. Znam. I ovi ostali znam. Znam. Što je? Znam, ne bih to tako. To je tako. Da, jedno let papir ostao još jedan. Više nema ništa, šta ima, to ima. Evo. Sada, vi ste uzeli. Vi. Gotovo, kako je tako? Ovo je jedno let papir. Ne piše ovdje. Nemojte mi kako se... Stavit ću ovdje se sve. Evo, ti mi si dobra i nemoj da se... Brašno... Gotovo. Au, bra. Samo vići boli. Brašno... Brašno... Mi tražimo... Tu pričaš i ti. Pa sam kupio, brate, za 4000. Nego to... Shvataš li ti? Ti si reality igrač, nisam blesava. Ovo je namjerno urađeno, zato što oni misle da ja ovdje nešto provodim. A tvoj spisak? Pa moj spisak je bačen, nema. Aha, nije bilo na zajedno, da sad sam razumela. Pa nema. A Kustroga nema? Nema ništa. Kako kad mi je rekao da ima Kustro košta 7000? Nema, čekaj da treba pričam. Nema nikome. Nema ni para, nema ni hrane, nema ništa, samo sam dobila 100 grama kafe i uzela iz nečije kese pakovanje jaja i ulje i to sam bacila. Razumeš? Da. Ja sam dobila samo 100 grama. Čekaj, samo da razumem te. Lepo si imaš rekla. Džak brašna, džak krompira, 10 majoneza, 10. Lepo sam rekla. Luka nije bila ništa, pola. Mala, koliko prodavnica? Pa medijska, nisu znali da dolazimo. Pola tih cigara nekih nije bilo. Nije bilo ovih... Sve isto... Kent... Lepo sam vam rekla, sinoć, i prošle nedelje. Zato što Miljana Gadide znala sam odmah da će bude frka. Gotovo, nisi ti kriva i završena priča. Še kukuruše... Daj bre samo da preživite bre leba, da jedete svaki dan samo leba i jaja i gotovo bre. Pa nikad nisu imale ni ovoliku i sad svi imao odjednom eto nešto, matora, pogotovo matora non stop. Da, ko da je to gala restoran? A što Sanje nije nešto rekla? Nemoj da se... Nemoj da vama dokažem. Ja i prošle nedelje i preprošle nedelje govorim sve na jedan spisak, sve na jedan... Pa kući ga dođete, terajte bre. Kako ljudi u logoru su 4 godine preživjeli? Ovdje izboljevaju. Ajmo tamo. Aj. Šta je tu je, bre? Neću da slušaj. I 4200, 18 i mi smo dali 5. I misliš da nama ne fale pare? Koliko je račun? Tebra, i nama fale pare. Ali odmah cigare iza. Gde su? 45.000 je račun na otvore. Nema para, nema cigara, gde su? A nema ni hranu, pa mi svi ovde delimo. Gde su onda, gde su? Čekaj, sad ćeš ti da dođeš uzmeš 900, a mi što smo dali 25.000... Pa ne, nama nema hrane, a ne cigara! Ja sam dao za 6 paklica. Dobio sam 2 koje ne pušim. Uzmi cigare, bure! Pa ne, nema nema! Dobio sam cigare. Ja nisam dobio cigare, što pušim pare. Posljedna nedelja. Upušim. Da, meni fale cigare. Ne treba ništa, meni trebaju cigare sam. Hvala Bogu da znači. Nosi se. Ja sad nisam dobio. E, sve pare uzmi iznesi. Neću. Mi smo upravo zadovoljni, ne brojim šta fali. Vidim da vam fali. Ali ja ne razumijem kako neko neće da svako može ovako od nas muškara da preponaša bakato, da krade, uzima, otima, bije, udara i šutira. A sad je se ovdje...
Šest kutija cigare. Da znate, Luka u prodavnici, onaj nije bio. Ja neko uzao vege. Nije bio. Jedna je. Četiri kutije. Boro, ja nisam dolazila u red sa slatkim. Opušte do. Samo da ne ima vege. Gde su onda pare, ako nije kupio? Fali para, ko hoćeš kada? Tebi nije kupio kada? Sve je jasno, ali... Ja sam ulupio šest, dobio sam dve. Znači, meni četiri pale. Ja uzimam pare, one koje meni pale. Bane, ovdje sa cigarama sve spojim. Ja razumem, ja nisam dobio cigare. Bane, šta da radim, bre? Ne mogu kad svi dođu ovdje pa dolaze da uzimaju to i to. Ne mogu. Jesam ti ja ružno reč. Nije se polako, na pare bilo šta. Ja ti ružno reč nisam rekao. Pare sam ostavila u kesi. Nećeš da kod sebe čeće sam ja uzela. I cigare u kesi neko došao i uzao. Šta dešava? I šta ja sad da radim? A šta ja da radim? Znam, ali ne smiješ da ostaviš prvo pare ovako, dugo ne smiješ da ostaviš cigare tako. Zato što ostavljaš ovako, zato ti se i dešava, razumeš? Neću sve, hoću 920, koliko mi fali. Kako četiri kutije ti fali? Koliko 900 dinara su četiri kutije? 920. Evo ti na sve, evo. Evo, i tu ste. Da, evo, da. Hvala. Jeba se, Ferdi, devojka, to šta se dešava? Ja ne uzimam... Pare imaš cigare, pa mina i cigare. Sad sam broj! Znači, pokrali ti cigare, ljudi! Znači, nisam ja kriv za to. Pa uzmi cigare, nađi od njih, šta si već? Mangu! Od koga? Od kada ti marca zove za neko ti dođeš? Ja dođeš, da si kuži! Pa onda mi je kupio! Zato su te pičke, svi su već ovdje da pravi cigare! Pa ovi koji puše od njih vidi! Pa šta mi je kod tebe kažem sigurno kaže nisam? Jesi uzem nisam, šta? Šta? Kako ja da gažem? Pa problem je za hranu, bre, čoveče, nemaju hranu, bre! Šta mi je kupila od kane? Pa to ti je problem, nisi cigare! Pa šta ne radim? Kaže, vraći mi me! Nije mi kupila, pa štete, nije mi kupila majonez, nije mi kupila hleb, nije mi kupila ništa. Rekla, izbrojat ću ti pare, koliko ti fali, dođi dat ću ti. Dobro, dođi dat ću. Gde su pare ako nije kupila? To ti god su pare, ako nije kupila, gde su pare, samo to je problem. Otko znam, tu su ulazili, možda neko uzeo. E pa to zašto se stoje pare ovako, zato je problem. Problem je što nema hrane, bre čovek. Nije, nema, ma šta da radim? Pa to ti pričam, ljudi, 5 kila brašna je kupila za nas 25-oro. Ja sam sve rekao, nema veze, samo imam cigare, ja ne dobijem ni cigare. E, u tome je problem. Čuvaj, Sanja, čuvaj račun za cigare, posle da vidim, da ne bude da je devojka uzela, nije. Ni cigare, ni kralu nisam dobio. Da kupi Mina. Ne, ne, nisam tela uopšte da kupujem, a Mina nije tela da kupi. Uvijek tela i tebi. Pare, evo, sad ću da ti objasnim, da ti demonstriram. Pa uzela si te pare. Ne, ne, samo malo da demonstriram, Viktorija. Sad ćete, pusti je da priča, jebote. Viktorija njoj gurala Zorice pare, ovako gurala joj. Mi smo trebali već da krenemo. Dobro. I ona nije tela da uzme pare Mina. I kaže, Maco, uzmi ti, ja neću da kupujem. Ja kažem, ja ne mogu da kupujem, razumeš? Ostale bi pare tu. Ja da bi nešto kupila, razumeš? Da ne bi ostali ljudi gladni, bilo šta da... A gdje ti ostale pare? Pare su, nosila sam pare, sam malo. Izlazim pare, nosim u kesi. Čije? Vaš. Vaš ostatak, vaš. I stavljam na ovaj stolić i dolazite vi kojima trebam nešto da kupim. Ne, ja te pitam u prodavnici šta se desilo, jer nisi imala samo nas petoro u tvojoj kesi, sa parama i sa spiskom. Sve sam ja to uzela, ponela sam. Dobro, šta si radila u prodavnici s tim parama i spiskom? Izdvojila si ljude koji su tebi dragi, a to je Marko i Marijana. Da, otprilike znam šta jedu, ali evo Marko nisam uzela isto pa štete. Jel nisi imala vremena da uzmeš još samo tri gomilice sa parama i spiskom i da pročitaš kao što si ona za 15-20 ljudi kupila? Pa kako je ona kupila za 15 ljudi? Ja nisam nikad bila u kupovini, Miljana je više puta. Pa jesi uzela njoj Nescafu? Jesam, zato što znam otprilike šta ona pije. Znači, ti u stvari moj spisak nisi ni uzela. Čitala sam. Ni novac. Jesam, čitala sam. Što bi nisi uzela bilo šta? Uzela sam ti jaja. Samo 100 grama kafe. Ne, ja sam uzela jaja iz tuđe kese kad si spustila na sto. To nije bilo moje maso. To je bilo za tebe. To što se grabili, ja nisam krila. Pa ne možeš da mi kupiš tamo od celog spiska pakovanje jaja i 100 grama kafe. Jesi ti luda? To sam ti kupila sebe. Evo, ja sad nemam ni hljeb. Salamu su mi ukrali. Ali... Ti si nam ovdje delila. Dobro, ja sam kriva što sam vama uopšte kupovala, nisam trebala onda ništa da kupim i onda šta. Nije da nisam tela namjeno. Zorice, nije da nisam tela namjeno. Čekaj, prva rečenica koja je izgora rekla si imate brdo gusula.
Gde ti je ta kesa sa kusurom? A kusur čekaj, sam donijela na sto. Nema pare, nema sto. Tu bezdela hrana u kesi ne, je bilo. Ne, šta da radi? Pare nisu bile ne. U kesi, nijedno. Ja bih volila da vrate kamere da vidim. Pare... Otko tebi 400 dinara u džepu tvojih odgojnika? Ovde. Zato što nisam imala a odakle ti ideja da kažeš da je Mina, da ti de. Mina nije dala? A gomilu para ne znaš gde je. Ti si mi rekla da Mina nije dala da kupi. Nisam rekla da Mina nije dala. Mina nije, pa Mina nije tela. Pa meni si rekla. Mina nije tela da kupuje. Kome? Pa vama. Šta? Nisi ti htjela, ni ona htjela. Što vi, pa kakav vođa, otišli ste svi u kupovinu. Ja nisam tela zato što pa prilike sam bila u strahu, baš zato da će Maco, se ovo i desiti. To je monstruozno. Monstruozno, da ti imaš samo... Što ja samo, ne znam da kupujem. Ona ima 15, ne znaš, pa kako si znala bilo što da kupiš Milković? Zato što prilike znam što on jede, jede, evo, mogu da ti napravim šta jede, na pamet znam šta jede. Pa jedemo svi hleb i jaja, devojko. Živimo tu dugo. Hleb i jaja svi jedemo, prosta stvar. Brašno, jaja. Brašno, jaja, ulje, svi jedemo. Na brzinu popiši i sve bila bi... Svi bi bili mirni, Maco. Kome si kupila brašno? Kome? Sama kupila je Marko, normalno. Ja ni brašno nisam, ništa. Kupila je 2 kg brašna. Kupila je svojima, normalno. Šest čajnik obacila, pa Mina tvoja. Eto, eto, ima brašno. To znači da si ti zahvatila iz te kese i spisala. Bogdana, ja te me poštujem. Ali veruj mi, ti si sve to te poštujem. Jesi žena borac, jesi sve. Meni kako su davali na kasi, ja nisam ništa ni slagala. Da skoči za mene. Anđelo, da me drži iza, da me kao iznese. Pa ne, bacila si jaje, jebi ga, razumeš. Bacila sam posle da jaje. Ne, počela si da bacaš. Ne, nemoj tako sa mnom. Počela si da bacaš jaja, ali po tođe, vidit ću se. Vi ste zauzeli domino sistem. U kuhinji imate pune štekove, ja to poštujem. I ti si domaćica i treba da vodiš računa kao što bi ja vodila. Dobro. Razumeš? Ali da me napada, ja mi krivam duša. Domino sistem od danas neću da pipnem ništa. Ni štalu, ni kuhinju. E to mi je juče drvo rekao. I ne treba. E sve, zato što sve znam. Razumeš? I ne treba. Za domino sistem, e sad ćete lepo sami da ribate i da čistite. Tako je. Da. Žućo. Ja ne pušim, ja ne pijem i mogu da kupim šta mi treba. Nisu cigare problem. Da, jesu cigare. Cigare problem. Ja neko se ovde ugojio, a ja sam svršala ovde. Cigare. Razumeš, zato što koliko jedem. I sama si videla. Da, i sama vidiš koliko ja jedem. I šta sprema. Ja nisam gladna, niko nije gladan. Da. I željan. Zato mi je sino što drvo rekla. Ovde je problem. S ciljem da jebe. Produkcija nije. A ne može... To si dala maci. Zato su poslane maca i maca. Za koliko osobe je maca kupila? Za troje. Za koliko je Miljana kupila? Za troje. Miljana je za osmora. Čekaj, za osmora. Osmora, osmora. E, što nisi dala Miljana? Ti kapiraš sledeće. Imaju malo vremena da idu u kupovinu. Normalno. Ja izlazim. Jer niko nije... Pa imaju i tamo, Zorice, malo vremena. Čekaj da ti objasnim, čekaj. Znam. Či izlazim, kreću, ja ostavljam na sto, ima gomila para iz spiskova. Ja ostavljam, nije bitno ko će da uzme. Kako nije bitno? Pa ja ne znam da se vi delite, kupi meni ovo, ti kupi ovo. Meni sve jedno ko će da uzme, troje ih ide u kupovinu. Ali ne možeš, Zorice, da ostaviš na stolu, bre. Ali bilo je još para, šest, sedam kamara tu. Evo koju Viktorija uzela. I odlazim u kupatilo. Čekaj, ljubim. Dobro, ajde. Izlazim, oni su već otišli. Meni tek sad Viktorija priča. Da nisu hteli da uzmu to. Nije ona htjela da uzme kesu. I ova je bacila kroz kapiju, ona je uzela. Ali ona je kupila njenim ljudima, Marijani i Miljkoviću. Nije ni kupila Marijani ništa. Kupila, evo, uzeli Marijana i Miljković sve. Kaže, kako? Kaže, ja znam, ne, nije tačno. Dobro. Kaže, ona zna ona šta oni jedu. I meni kaže, nisam ja kriva. Mina je kupovala za njih 15, idi pa pitaj nju, zato što je ona mi nije dala da kupim. Tako mi je rekla. Ja dolazim da pitam Minu. I onda svi kreću na mene prvi Slobodan, a njima se nisam obratila. Ne imate ništa, nemoj tako, Zorice. Pa rekla sam šta? A šta bi ti rekla? I onda je on skočio normalno. A šta bi ti rekla? Normalno... A šta bi ti rekla? Ali drugo, mi ćemo da se dogovorimo. Pa šta bi ti rekla? Pa ne treba mi tuđe, vi ste meni 7 dana pomagali. Ma šta će tuđe, bre, 5 kg brašna braženo? Boco. Za nas 15-oro. Jel imaš ti neki svoj ponos? Imaš. Ma imam ja sve to svoj. Ako sam ja došla prve nedelje, upala kad nije bio budžet. Dobro. Svi ste mi dali i hvala vam. Jest. Druge nedelje sam rasporedila isto tako. Kad god ponudim. I sve u redu. Ovde je namerno udareno na mene. Produkcija nije sigurno. Zasigurno. Ne na mene, nego produkcija ni na kog ne udara. Kapiraš?
I ja sad ulazim i mene Anđelo hvata pozadije. Pa jeste kad si počela da lomiš jaja, bre. Ali nisam šutila njegovo. Šutila sam da lomim tri pakovanja. Pa hoću. E pa jebi ga, hoćeš nizu dali zato što treba da se podeli. Pa te ću da bacam. Pa bacaj, bacaj. Veruj mi. Tebe neću da dirat iz dobra žena. Sve ću da dirat. Bacaj. Znaš? Ali treba da se podeli ta hrana. Neće neki da jedu. Ja nikad nisam dozvolila Zorice da ja jedem da neko nema. Ti si ok. Razumeš? Hiljadu puta smo dali, neko nema, dođu deca. Ajde na, evo. Pa tebi svaka čast. Ko ti ukrao? Ko? To je namerno rađeno tako. A ko? Maca i Miljana. Oni koji su išli u kupovinu, da bome. Sve zapamti, nema tu. Alo, kako si svoje stavila od džepa, ko će bacila na sto? Kako to radiš? Možda lažeš, jebo ga ti. Ona nije htjela, za to je, ja ne mogu da kupujem. Ja te ovdje cijelo vrijeme gledam da ti... Mina je kupila za sve cigare. Zaštitim pravno kako treba. Za kuhinju. Kako si svoje pare stavila od džepa, kod je tuđe pare bacila na sto? Kako? Ne možete tako da... Sam dobila za 3300 dinara i nema ni pa... Da me niko jebe. Šta vidimo to? Kapiraš, ne jedam. Ja sam juče bila kod drveta, Mićo, znam šta mi je rečeno. Razumeš? Razumeš? Šta je rečeno kod drveta? Šta bačeš? Šta ćeš? Tebe ne javljaju ovo, tebe ne javljaju. Pa nije da najviše kad sam otišla. Kako će biti, kako će biti nedelja? Pa što ima te prvo da govori? Ne, ali kaže ti, pita me kako će biti nedelja, evo kako. Pita svakoga kod je. Da, i? Pa to je to. A još gora će biti. To je to. Boro, je što te vamo ne jebok, jesu? Još gora će biti. Ja znam gdje je. Pa ne, mi kažu vi ste dobili. Šta nisu dobili, bre, šta ti je dete nije mogao da kupi? Plače, šta sad ja da radim dete, šta treba da ubijem? Šta ne, razume? Jabuk. To je tri korpe, kaže, nosila, više nije mogao da gura. Da. Kupila mi litru. E, ko priča o tebi, Milane? Ne, ali kaže. Pa dobio si makar nešto. Kad ti neko ali da... Ali ti znaš da će ja tebi da. Samo malo, ne treba. Ja znam, ali ja neću da se pičarim, razumeš? Šta je to? Ali ko? Za to da ga rešu, da rešimo pa ti, to. Oni sad bacaju... Pa ti... A što bi ja verovala Mini koja kupi... I zato nije kupila. Nije istina. Pa ti bi se potrudila. Nije istina. Ne, nije istina. Kratko je vreme 10. Ali ti si imala stvari. Ej, neću s tobom da ulazim u sukob. Ne zanimaš me. Da bi te napali ti da bi bila žrtva. Nije istina. Ma nemoj meni da pričaš, bre. Nije istina, nego Mina nije htjela da uzme spisak. A ja da ne bi ljudi bili gladni, uzela sam bilo šta. Šta si uzela? Jer ja ne znam što oni jedu šta. Ko ti ukrao? Ajde, daj da vidimo. Da, ajde, daj kamere da vidimo. Da, ajde. Ne zna se čije. Ja se ne plašim. Ja se ne plašim. Ja se ne plašim. Ja se ne plašim. I čuje produkcije da su ukradene. Ja tebe mnogo poštujem. Ja je ne poštujem. Ja te poštujem zato što se boriš prljavo, čisto, nebitno. Da, nikad ne bi ovo uradila namerno. I ti si ovdje došla i to je tvoja uloga. Nikad ne bi to uradila namerno. Ako si ti to uradila, veruj mi. Pa ja ću te... Najebala si, eto. Pišam ti se i na armiju i na sve. Pa ne možeš da kupiš Marku. Ne možeš Marku da kupiš. Živim sa njim dugo i znam od prilike šta je. Ma s kim živiš, nemoj da se foliraš, ti ne živiš i sama sa sobom. Kupila si Marku 6 keca i Marijani, meni sto... Kako si njima kupila? Nisam i Marijani kupila. Kako si njima kupila? Nisam ni njima sve kupila. Kako si njima? Maco, nagazila si na Minu. Nisam ni njima sve kupila. Veruj mi, ići ćeš na kapiju zbog mene. Veruj mi. Zorice, kupila nisam namjerno, svima. Kunim ti se u Boga. Nisam namjerno. Ne bi to nikad uradila nam. Rekla sam ti, sve što imam podelit ćemo, nije problem. Ajde, vidjet ćemo, pa ajde, šta, nisam sebi kupila ni šampon, bre. Namjerno nije kupila da bi vi napali, da bi bila žrtva. Vidiš kako je glas promenila, pa nemojte mene učit ko je maca, bre. Pa što mene kad su i ovdje svi... Pa tebe, rećeš... Pa... Ništa nisam rekla. Znači, nada ćeš i ti napast. Kako svoje pare staviš u džep, a kuđe staviš na sto? Nisu samo moje, to je kusur. Naravno da uzela pare. Bre. Pa kusur. Tim jezikom, kako samo svoje pare u džepa, kuđe na sto, dođe pita. Pita to te pare u džepu. Nisu moje. Kje samo te pare na sto? Zato... Kako staviš jedne pare na sto u džepu? To je u kesi su bile pare, mi. Ti samo te pare u kesu? Zato što je bilo si sića, bilo je 400 dinara. Kaka sića? A kako je tamo bilo? Bilo je 3000. Kako je to samo za sto? Stavila sam na sto i dala Viktori, a ona ako je misla da je nešto drugo... Dala Viktori, jel? Dala sam tu kesu. Okej.
Dala sam tu kesu Viktoriji. E, Milane. Mata na ne. Svaku su. Ja sam bacila dve kese sam. Maćo, ne laže. Lažeš. Ovdje, uđi ovdje, uđi ovdje i reci ljudima. Sad sam pričala sa uđi, ljudima. Reci. Sad sam pričala sa ljudima. Uđi ovdje. Molim Maco, te, nemoj da mi... znači razneću te, neću dirati. Uđi unutra, uđi unutra. Uđi unutra, Maco. Pusti me. Neću da te pustim, uđi unutra. Pusti me, ti, pusti me ti. Uđi unutra da kažeš ljudima. Pričala sam sad s ljudima. Šta si rekla? Šta sam pričala, ajde sad ispred nje kažem. Šta sam rekla? Sad ispred nje kažem. Ti sam neka žrtva, ne razumiješ. Nisam rekla da mi nisi dala, nego nisi tela da uzmeš spisku. Zato što sam imala onoliko koliko sam imala ti. Ja sam imala troje. Imala si brez, na spisku brez za 10.000. Troje ljudi sam imala. Maco, i ti nisi tela da uzmeš. Mogla si da baciš. Da sam ja tela da cepam spisak i da bacam. Nisam to ja radim. Mićo! Mićo! Kako si bre to namerno radiš? Ne radim to namerno bre. Sačkaj, sačkaj. Ne radim to namerno. Jesi ti, jesi mi rekao... Što je najgore, ne radim to namerno. Jesi mi rekao da je Maca rekla da je htjela da ispisak za spisak? Isepa spisak. Nisam htjela da ispisak. Nisam, kunem se u Boga, drago. U Boga nisam to rekao. Vako čekla da ti Mina nije dala da kupiš. Tako si. I rekla si, rekao si. Da ti ja nisam dala da kupiš. Molila sam te, nisam mogla ja, jer sam kupovala. Nije htjela da uzme spisak. To, to je tako rečeno. Vaš! Ali kod tebe je bio njen spisak. Kod tebe je spisak, što si uzela kesu. Kožu spisak ovdje sam ja uzela. Ja sam zato... Polako, Santama! Kožu spisak ovdje sa stola. Ona ovo hoće da bude... Sa stola? Jana, sa stola ništa nisam. Ja sam dobila na kapi. Kod koga je bio spisak za njih? Samo to pitam. Kod Maci. Kod mene. Spisak i u kesu. Jesu pare bile tu? Jesu. Što će kupati na robu? Nije htjela da kupuje, nije htjela da kupuje. Ne napadam ja nju. Šta si nekad nije to na dalar kupiš? Nije tela da kupi, nije tela da kupi. Nema kod tebe spisak, ti kupioš Maca. O, Bože. I rekao je da je brdo kusura. Ja sam rekao, ja kupujem za troje ljudi. Uzela si spisak i par uzela si odgovornost. Vrati pare ljudima. Znam, ali mogo je da se ništa ne kupi. Vrati pare ljudima. Vrati pare. Ima para. Brojala u kombiju, djevoj sam spisak. Nema da broja u kombiju, četiri. Uzela si spisak i pare, vrati pare. Ukradene su pare. Izmijela su lice i meni. Evo, Maco, obećavam ti večeras, znači neće imati ko da te čuva. Ja ću da te prebijem, makar otišla kuća. Vrati pare ljudima i kraj svega piše. Jer si sebi odvojila. Stavila sam na sto pare, sam ti dala s kes, u kesi. Pa kome bre? Tebi. Pa postoj... Ej! Ej, Viktorio, šta ti je? Ne igram se. Imaju kamere i vide sve. Dobro, ako ja grešim, vide kamere sve. Dobro. Neću da se svađam s vama, Viktorija. Smejala si se u oči kad si mi rekao dala si ti pare. Ti si uzela kesu s parama. Rekla si da je brdo kusura. Sad ono si pare iz garderobe. Prosto ko pas. Hoćeš da ideš tamo u garderobu da vidiš da nema para? Ne, prosto ko pasu. Kako se, kada sam ti imaš 400 svojih, si u kombiju se dala pare, a druge pare si negdje zmenila. Nisam odvajala ništa. Veruj mi da nemam. A pare nisam sa robom. Veruj mi da nemam ništa. Jer si ti delila robu, čekali smo pare da nam daš. I ti si letala, evo, desno ti. Može se. Ha? Evo, ajde samo do garderobera. Ajde, ajde Tanja, daj samo do garderobera da vidim. Evo sad. Evo sad. Što mi je rekao? Evo idem, svađaju se sa mnom. Šta da? Urlaju na mene, brate. Stvarno nisam kriva, Mićo, kunim ti se u Boga da nisam. Majko. Sve sam preuzela. Ja ne mogu da shvatim ovo. Radi poklon ovdje. I sad mi je rekao, ne pravi se luda, bre. Šta ti to treba? Si otišao tamo zbog deteta da služiš da te odgovaraju. Sve mi je rekli, sinoć. Viktorija, pa što daš mlijeko? Nek uzmo oni domino sistem, pa neka kuva, neka sprema. Evo, za Duška, za Adrianu, za Jacksona. Neka kuva i neka sprema. Evo, ajde. Ja imam. Ajde, daj. Kome sam sve dala i svima... Kad sam se rodila. Stvarno nisam kriva. Ali ukradene su mi tu, na stolu sam ostavila pare, kesu s parama. Ma jes malo sutra. Jesam, kunim ti se Bogom, nisam uzela ništa. Ma...
dobili smo za 3000. Dobro, jednostavno, a sve ide vaše, sve ide vaše. Znam, ali sve ide vaše. A zamisli ovako sad. Evo, aj samo zamisli situaciju. Evo, ja ne dobijem hranu i ulazim tam i uzimam vaše cigare i bacam zašto meni neko nije donio hranu. Kako bi ti